Амбасадор Кепитровиќ, како ги оценувате односите на релација Црна Гора и Северна Македонија, имајќи предвид дека двете земји имат воспоставени односи веќе 15 години, непосредно веднаш по обновата на независноста на Црна Гора? Црна Гора и Република Северна Македонија имају заиста одлични односи, врло пријателски односи, која карактерише еден интензивен политички диалог и садржајна сарадња у готово свим областима. Традиционална близкост наших држава, али и заједничка историја упућују на ту одличну сарадњу. Са друге стране, и Република Северна Македонија и Црна Гора су и текако поносни на своју мултинационалност и представљају заиста пример једног вјерског и културног суживота у региону. Две држави такође дијеле заједнички европски и евроатлантски циљеве, а исто тако имају исти, могу речи, поглед на отворена питања у региону, али и на отворена питања у ширем окружењу, што упућује на једну врло развијену сарадњу такође у регионалним и у мултилатералним оквирима. На линији наше заиста искрене подршке Републици Сјеверној Македонији да постане што скорије членица НАТО-а, развијена и сарадња у области евроатлантских интеграција, а та сарадња ће сигурно бити додатно интензивирана врло брзо, надамо се, наредног мјесеца када се очекује и формализација членства Сјеверне Македоније у Алијанси. Mi odlično sarađujemo i u okviru evropskih integracija, s obzirom da je Crna Gora zemlja, država koja ima i najviše pregovaračkog staža u regionu. Mi smo zaista do sada pokazivali spremnost da sva naše iskustva koja smo stekli u tom pregovaračkom procesu podijelimo sa našim makedonskim prijateljima i u narednom periodu, nakon što Sjeverna Makedonija dobije zeleno svjetlo za početak pregovora, čemu se iskreno nadamo da će biti vrlo brzo. Ta saradnja i u toj oblasti će biti i značajno unaprijeđena. O posvećenosti, međusobnoj posvećenosti unapređenju bilateralnih odnosa najbolje svjedoči i taj vrlo intenzivan politički dijalog i dijalog i kontakti na najvišem nivou. Podsjetit ću da je u oktobru prošle godine realizovana posjeta predsjednika Crne Gore, gospodina Mila Đukanovića, Republici Sjevernoj Makedoniji. I ta posjeta je imala svojevrsnu simboliku, zato što je predstavljala prvu dolazeću posjetu nekog stranog zvaničnika nakon stupanja na dužnost predsjednika Sjeverne Makedonije, gospodina Steva Pendarovskog. Isto tako, mi smo u maju prošle godine imali posjetu ranijeg predsjednika vlade, gospodina Zorana Zajeva, Republici Crnoj Gori. I mi smo tada održali prvu zajedničku sjednicu vlada dvije države. Istom prilikom je potpisan niz međudržavnih sporazuma, a održan je i poslovni forum među privrednicima, naravno. Mi smo također vrlo ponosni na tu saradnju koja je ostvarena u oblastima unutrašnjih poslova, u oblasti odbrane, u oblasti kulture. Nažalost, možemo ocijeniti da ta ekonomska i turistička razmjena nije na nivou stvarno moguće. I to smo identifikovali kao oblasti na kojima treba da radimo u narednom periodu. Preduslov za veću ekonomsku i trgovinsku razmjenu je svakako bolja infrastrukturna povezanost. I to je upravo u fokusu naših napora, jer sagledavamo mogućnosti za bolje infrastrukturno povezivanje. U tom smislu se vrlo intenzivno razmatra ideja o ponovnom uspostavljanju aviolinije na relaciji, direktne aviolinije na relaciji Podgorica-Skoplje, i očekujemo da ćemo imati neke konkretne rezultate u predstojećem periodu. Dakle, svakako, frekventni politički dijalog, posvećenost obje strane daljem unapređenju naših odnosa, ti česti privredni radni kontakti, sve to upućuje na jedan zaključak da će bilateralni odnosi ići uzlaznom putanjom u narednom periodu. Rekli ste, Црна Гора и Северна Македонија, освен заедничкото минато во поранешна СФР Југославија, делат и заеднички стратешки приоритети.
EU и НАТО интеграциите. Вие сте веќе членка на НАТО од 2017 година, а ние очекуваме тоа да се случи наредниот месец. Дали може да ни кажете кои се придобивките и бенефитите од членството во Алијансата што Црна Гора може да ги сподели? Црна Гора е веќе прие више од деценију препознала НАТО како најбољи гарант своје стабилности и безбедности и данас, након више од 2,5 години членства у НАТО-у, ми смо убеђени да наш пример требају да слиједе и остале државе у региону. Као што сам рекла, НАТО е најбољи гарант дугорочне безбедности и стабилности, поготово за наш овај трусни балкански регион. У досадашњем периоду свакако остварени су конкретни резултати, опипљиви су бенефити и Црна Гора је то своје членство у Алијанси схватила не само као привилегију, већ као и обавезу да у континуитету спроводи и имплементира све стандарде и обавезе које произилазе из членства. И данас можемо да кажемо да смо преданошћу наших институција у потпуности инкорпорирани у тај колективни систем одбране. Ја сам то често и ранее поминјала и сада ћу да поновим. Баш као и за Сјеверну Македонију и за Црну Гору, членство у НАТО је стратешки и вриједносни избор, цивилизацијски искорак који превазилази оквире дневне политике. Бенефити членства су јасни и опипљиви. НАТО је, подсјетит ћу, Савез демократија, стална коалиција демократија са свим својим дипломатским, војним, политичким и осталим предностима које членство са собом доноси. Када се говори о предностима членства, често се говори само о тој предности колективног система одбране, што је свакако и најважнија бенефит, најважнија предност. Меѓутим, овде треба напоменути да је врло важна и та компонента членства која подразумијева могућност заштите ваздушног простора које пружају НАТО савезнице. За Црну Гору, с обзиром на њен геополитички положај, с обзиром на њену величину, с обзиром на доста лимитиране ресурсе, веома је значајна та подршка и та помоћ коју нама државе савезнице пружају у заштити ваздушног простора. Sa druge strane, NATO nije samo vojna i politička alijansa. Dakle, mi imamo vrlo razvijenu civilnu komponentu koja takođe ima svoj benefit, a koja znači da NATO pruža veoma značajnu podršku i pomoć u slučaju nekih vanrednih situacija, u slučaju različitih prirodnih katastrofa i raznih drugih kriznih situacija. Ekonomski benefiti su takođe vrlo jasni i opipljivi. Ja ću navesti podatak da je u 2018. godini povećan obim investicija iz država članica NATO-a za 64% u Crnoj Gori u odnosu na 2017. godinu kad je Crna Gora postala članica NATO-a. U periodu od članstva do danas taj obim investicija iznosi negdje oko 1.300.000.000, od čega je samo u prošloj godini bilo 248 miliona investicija iz NATO zemalja. Osim ovoga, postoje i drugi konkretni benefiti koji proizilaze iz integracije u taj NATO sistem kodifikacije. Mi smo zabilježili rast prihoda u industrijskoj proizvodnji, rast prihoda u dijelu pruženja lučkih špediterskih usluga. Za Crnu Goru je takođe veoma važan i rast prihoda od turizma, budući da je privreda Crne Gore i tekako oslovljena na turizam i mi smo zabilježili porast broja turista iz NATO zemalja za oko 25%. Dakle, za male države kao što je Crna Gora, članstvo u najmoćnijoj organizaciji na svijetu podrazumijeva garanciju poslovnog i investicionog ambijenta, ali isto tako utiče i na jačanje ekonomskih potencijala.
Една од клучните придобивки од членството во НАТО треба да биде стабилноста и безбедноста на земјата. Сепак, Црна Гора се случува со внатрешнополитички како и надворешни закани, особено во модерна хибридна форма. Колку тоа може да ја наруши и стабилноста и безбедноста на земјата и дали препознавате од каде доаѓаат тие закани? Актуелна дешавања у Црној Гори, у региону, подсетит ću и на дешавања која су била уочи и на дан парламентарних избора у Црној Гори 2016. Године, као и очи наше формализације и нашег пуноправног чланства у НАТО, дају за право да заиста тврдимо да су врло интензивне хибридне пријетње и врло интензивни напади, хибридни напади, не само у Црној Гори, него и у региону. Дакле, државе региона се суочавају са овим изазовом и ми смо, схватајући озбиљност ситуације, врло одговорно приступили изради и креирању и јачању законодавног и свакако законодавних и националних капацитета који ће нам омогућити да се боље изборимо са, да кажем, тим савременим облицима ратовања. Mi smo u tom smislu vrlo održavamo jednu intenzivnu komunikaciju sa našim NATO saveznicima i tim povodom je NATO tim za hibridne prijetnje boravio u Crnoj Gori u krajem prošle godine. Tom prilikom su razmijenjena iskustva i mi smo, da kažem, dobili značajnu podršku upravo u jačanju tih nacionalnih kapaciteta i svakako institucionalnih mehanizama kako bismo bolje odgovorili na te prijetnje. Osim svakako te kontinuirane komunikacije unutar NATO-a, mi smo prošle godine, dakle u maju, postali članica Evropskog centra izvrsnosti za borbu protiv hibridnih prijetnji koja se nalazi u Helsinkiju. I zaista su, da kažem, sve te aktivnosti koje mi sprovodimo značajno doprinile našoj boljoj pripremljenosti u odgovoru na izazove sa kojima se suočavamo. Ponavljam, region se suočava sa izazovima koje sa sobom nose hibridne prijetnje i region i vi, Sjeverna Makedonija. Upravo zbog jednog specifičnog istorijskog i političkog momenta u kom se nalazite i upravo je to prostor gdje Crna Gora može da razmijeni svoje iskustva i to je sigurno jedna oblast u kojoj treba još intenzivnije i bolje da sarađujemo u narednom periodu. Podgorica od 2012. godina vodi pristupni pregovori s Evropskata unija i trebaše da ga otvori naskoro i posljednoto poglavje, poglavljato broj 8. Какви се искуствата од преговорите со Брисел до сега? Колку суштински се спроведени реформите во обштеството кои се барани од Европската унија? Članstvo u Evropskoj uniji smo mi odavno definisali kao prioritetan spoljnopolitički cilj. I mi smo veoma odgovorno pristupili sprovođenju reformi.